I pozdrav što dobro došli novi video, ja sam GameShow1000 i danas igramo Hunger Games. Kao što vidite, nova je mapa. I da, evo, sada počinje igra za 10. Evo, 5, 4, 3, 2, 1. Idemo! Amen, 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 Iron Sword, brati. A, brate, sad ću da ih oduvam se. I sada još pucaju ovi igrači. Dimo, našli smo neko selo. Šta ćemo naći tu? Da li će biti nekih itema? Da li me neko prati? Ne. Dobro je. Evo još 10 igrača i ostalo. Ovdje valjda bi trebao da bude jedan čest koliko znam. Ovo, što ovako laguje, brati. Čekaj, ovo, da li mogu da otvorim? Ne, mogu. Idemo dalje. Vratno u ovoj buner ima nešto. Ali, ne bi poslije mogu da se vratim. Nema nigde često ovde. Evo ga, neki čest. Evo ga. Ne znam šta jače. Ostavit ću taj. Imamo ovaj. Ova kućica, nema ništa, ni ona. Evo ga, čest. Eto, luk mi treba. Vidimo nešto dole. Što je neki most? Samo nigde ne poginem. Pošto vidim ima rupa dosta. Oh man, brate, pa kako bi ovo poslije prešao. Oh, čest. Super. Ali kako sad se... Ne bi mogao. Idemo mi gore. Kucamo na brzinu list. Još... Petorica. Au, brate. Bolje da vam da se... E, to. Čiz mi imam. Ej, bre. Pantalone mi trebaju. Evo imam gold. Helmet, samo mi treba, znači, pantalone. E, ovamo nešto ima 100%. E, to, ovamo ima neki čest. Ajmo. Au, pa kako sad se popnem? Evo ga ovdje. Ajmo malo parkour, brate. Stvarno nema ništa, brate. Au. Ne vezimo ovdje. Lele, koliko grmi. Još ovo da posetimo i idemo ovamo na... Evo tu znam da ima čest. Golden sword, ha.
Ne treba mi to, čoveče. Evo neka kuća. Vidimo šta ćemo naći u kući, da. Ajmo. Ajmo. Gde su vrata? E, ovde nešto ima. Ha. Znao sam samo gde su vrata. Hello. Hello people. Ko zna šta se pomera tu? Oh man, ovdje izgleda mogu se pop... Mogu. Oh man, ajmo. The case in... da li nisam pronašao pantalone? I šta je izbacilo sada? Idemo mi dalje. Za sada smo dobri. Idemo sad mi ovamo. Idemo, da li su neki likovi tamo? List. Četvorica. Ne veze ako nemam pantalona. Znam da je neko bolje obučen od mene, ali to nema veze, jel tako? Ajmo, brate, neki čest. Ček, ovdje mislim da ima negde. Tako da u zidu uvijek ima. Barem nekoliko često. Lele, pa ko će sad se penje? E, ovdje negde. Nema ni tu. Uff. Idemo mi sada planinarimo, da. Trata, vata. Šta je sad ovo, brate? Verovatno ovdje ispod nešto ima. Čim... Tako kao neki mostić. E, ovamo gdje je onaj zeleni vul. Ej... Prolajte tamo što ima nešto. Ajmo da idemo za čas kod imamo šta ima tamo. Možda je to samo trik. Ali ne, tu stvarno ima nečega. Eno ga čest neki, to. Ajmo samo da se popnemo. Idemo gore. To, nešto se uključilo, nema veze, nešto se uključilo, nema veze. A, gura me voda, ali ja sam jak da pređem to. Sada lupam neke gluposti i dolazim do česta. I otvaramo i... Opet neko smeće. Neko ima manje, neko veće. Šta je sad ovo? Proverit ćemo sada. Neću da stanem tu. Neću. Ja sam sam svoj gazda. Zvan se. Ajmo, vadi se odatle. Udarit ću se. Nema više balončića. Dobre, izlazimo. Idemo dalje. Da li možemo ovdje uraditi glitch blok? Ali ne, ovdje ne možemo. A što su to sada rešili glitch blok? Ne može više to, da. Nastavimo naše avanture dalje. Vidimo koliko je još njih ostalo. Samo on i ja. Ajmo. Lele, koliki dvorac, šta je ovo? Ajmo, sad ćemo, da li se neko... Učilo mi se kao da je on bio tamo, neki lik. Evo ga.
Ajmo. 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 Vidi sad koliki sam pro. Vidi kako sam ga rešio. Da li ću ja pobediti nekad, pitanje je. Ali ja gađam. Prosto je to dobro. A, men, idem je malo vamo. Trči. Dobro je to. Da, sam ga promašio. E, pa stvarno sam, brate. Amen. Amen. Ajde, brate. Mogu ja to, mogu. To, bre, to, sine. Tako je, bre. I to je bilo to, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Znate šta treba da uradite. Pozdrav.